Apostol Pavle, pre nego što je postao hrišćanin, Sveto pismo kaže da je bio okrutni progonitelj hrišćana i zvao se Savle. I kaže Sveto pismo da u jednom trenutku toliko je, kaže ovde Luka, dišući pretnjom prema hrišćanima, odlučio da ode u Damask i u Damasku da pohapsi hrišćane i da ih svezane dovede u Jerusalim. Na tom putu za Damask, apostolu Pavle će se dogoditi nešto neverovatno. Na putu za Damask, apostol Pavle kaže Sveto pismo da će u jednom trenutku ugledati veliku svetlost i čuće glas. Savle, Savle, zašto me goniš? A Pavle odgovara, ko si ti, Gospode? Ja sam Isus kojega ti goniš. Zahvaljujući ovom iskustvu, apostol Pavle više neće biti isti. Apostol Pavle će promeniti svoj život. Postaće hrišćanin i neobičan hrišćanin, vatreni hrišćanin. Nosiće evanđelje širom tada paganskog sveta. Zahvaljujući apostolu Pavlu, mi u Novom Zavetu imamo 14 poslanica. Trećina Novog Zaveta je pisana njegovim perom. Zašto se apostol Pavle promenio? Promenio se zato što je susreo Gospoda Isusa Hrista na putu za Damask. Imao je lični odnos sa Gospodom Isusom Hristom, i to je bio drugi čovek. Ja kada gledam svoje iskustvo, ja sam rođen u religioznoj porodici, mada što se tiče mog oca, ja se ne mogu setiti, on sada nije živ, da sam ga ikada video u crkvi, ali majka mi je bila pobožna. A ja sam posebno zahvalan svoje bake koja me učila Bibliji. Ja kada bi otišao na selo kod svoje bake, ona imala onu Bibliju, znate onu sa slikama, onako malo opširnije izdanje. I to deca vole. Ja bi to uvek listao i onda bi mi baka pričala te događaje iz Biblije. Meni je to ostalo u sećanju. Ja sam zahvalan svojoj baki na tome. Međutim, nikome nije učio da je najvažnije za hrišćanina imati lični odnos sa Isusom Hristom. Imati lični susret sa Gospodom Isusom Hristom. Ja ne govorim o fizičkom susretu, o duhovnom susretu. Imati lični odnos sa Gospodom Isusom Hristom. Samo tada se menja život. Ali ja bi ovo veče ili popodne želeo da postavim jedno pitanje, zašto imati lični odnos baš sa Gospodom Isusom Hristom, a zašto ne sa nekim drugim? Dajde malo da odgovorimo na to pitanje. Znate koliko imate opcija danas u svetu? Zašto ne bi imali susret ili ličnu zajednicu odnos sa Sai Babom, sa Budom, sa Brahmanom? Znate koliko imate puteva danas u svetu? Saentologija, budizam, hinduizam, feng shui, šta sve nema danas. Zašto Isus Hristos prevazilazi sve? Zašto je on drugačiji? Zašto sa njim imati baš jedan lični odnos i sa njime se susresti? Ja kada gledam istoriju, a sigurno ste i vi svedoci, neverovatno je kako su velikani ovoga sveta bili opčinjeni Isusom Hristom u prošlosti. Kad gledate slikarstvo, vajarstvo, muziku, u prošlosti, sva ta dela su inspirisana Gospodom Isusom Hristom. Nepoznavajući Hrista, kako ćemo znati Hendla, Mesiju, oratorijum, kako ćemo posmatrati Leonardove slike, Michelangelove slike, kad su svi oni inspirisani Isusom Hristom. Jednim čovekom koji nikada nije napisao ni jednu knjigu, živio je tamo pre 2000 godina, Isusova služba javna je bila samo 3,5 godine. Isus nije putovao, nije išao na veće putovanje od svoje domovine. A onda toliko su veliki umovi ovoga sveta bili inspirisani Isusom Hristom i uradili tako velika dela. Šta je to bilo u tom čoveku? Kao što moj kolega kaže, ako su velikani ovoga sveta prihvatili Hrista, kako onda mi manje moćni to veliko blago da odbacimo? Ja sam ovde pokušao da sumiram nekoliko citata velikih ljudi ovoga sveta koji su rekli lepe rečenice o Hristu. Recimo, Napoleon Bonaparte je razmišljao o Hristu. I kaže u jednoj rečenici, ja znam ljude, ali Isus Hristos nije bio samo čovek, on je bio više od čoveka. Napoleon Bonaparte je razmišljao. I on kaže jednom svom generalu, mi smo osnovali veliko carstvo na sili, a samo je Hristos svoje carstvo osnovao na ljubavi. Veoma zanimljivo. Nietzsche, koji je polazio sa tezom da Bog ne postoji. Kada mu jedan prijatelj koji je bio hrišćanin došao u posetu i rekao,
hoću da napustim Hrista, neću da budem hrišćanin. Niče mu je rekao, nemoj nikad ostavljati Hrista, jer sama pomisao na njega je velika i silna. Čak i on. Gete, ako se božanstvo ikada pokazalo na zemlji, bilo je u ličnosti Isusa Hrista. Albert Einstein, niko ne može poreći činjenice da je Isus živeo i da su njegove reči čudno lepe. Čak ako su pojedini ljudi prije rekli nešto slično, ipak niko od njih se nije izrazio tako božanstveno kao Isus. Albert Einstein, zadivljen Isusom Hristom, Benjamin Franklin, što se tiče Isusa iz Nazareta, mislim da je on suština morala i religije. Ono što nam je on ostavio, najbolje što je svet ikada video ili će videti. Ja ne mogu da zaboravim, dodao bi ovoj listi, vjerojatno ste i čuli za njega Charles Templeton. Charles Templeton je bio čuveni ateista koji je ceo svoj život se borio protiv Boga. A inače je završio teologiju, spremao se da bude sveštenik. Ali onda u jednom trenutku je razmišljao kako da postoji Boga, imamo patnju na zemlji. I nikako to nije mogao da pomiri. I onda je odlučio da odbaci Boga i ceo svoj život je pisao protiv Boga. Ja znam jednu knjigu, Moji razlozi za odbacivanje hrišćanske vere. Pred kraj života, kada je ostario, jedan novinar, zove se Lee Strobel, odlučio da poseti Charlesa Templetona. I on je razmišljao, možda je sada pred kraj života odlučio da ipak prihvati Boga. Znate, kad smrt dođe, onda čovjek je u stanju da učini velike stvari. Otišao je kod njega, Charles Templeton mu otvorio vrate, bio je već vidno bolestan, videlo se po njemu, godine su stigle, ušli su u njegovu radnu sobu i Lee Strobel je počeo da razgovara sa njim i primetio je da on i dalje se drži svoga ateizma, nije odstupio od svojih knjiga. A onda u jednom trenutku Lee Strobel mu je postavio jedno pitanje i rekao mu je, šta mislite o Isusu Hristu? Templeton je zastao i rekao je, on mi fali. On je bio moralni genije. On nastavlja dalje, najveću dobrotu, najveću čistotu, najveću moralnost sam upoznao kroz Gospoda Isusa Hrista. I Lee Strobel, koji je ovo zabeležio, rekao je da je, dok je govorio, video jednu suzu koja je kanula iz oka Charlesa Templetona. Znate, mi možemo odbaciti Isusa Hrista. Ljudi nekada nisu verovali u njega. Ali odbaciti dobrotu, lepotu, čistotu i praštanje koje je zabeleženo u evanđeljima kroz Isusa Hrista je teško odbaciti. Zato su ljudi u prošlosti bili jednostavno zadivljeni ličnošću jednog čoveka iz Nazareta. Šta je toliko posebno? Ja bih želao, evo, malo da prođemo kroz evanđelja, kroz neke događaje koji su na mene ostavili poseban utisak. Zašto se Isus razlikuje od drugih ljudi? Zašto je on poseban? Zašto je opčinjavao ljude u prošlosti? Ajde malo, ovo će biti jedan kratak onako maraton da prođemo. Mnogo bi mogli govoriti. Jednog trenutka jednu ženu su hvatili u preljubi i doveli su je kod Isusa. E sad ovdje vi znate, kad govorimo o preljubu, uvijek mora da postoji dvoje. Uhvaćena je samo žena, očigledno neka zamka. Dolazi kod Isusa i kažu, Mojsije nam je zapovedio da ovakve kamenujemo. Šta ti kažeš? Pa jeste, Isus da je rekao, ajde da je kamenujemo, onda bi se suprotstavio Rimljanima, jer su samo Rimljani smeli da izvršuju smrtne presude. Ako kaže ne treba ništa, onda se suprotstavlja Mojsijevom zakonu. Sad osjetite u kakav problem su doveli Isusa. Tekst kaže da Isus samo se sagnuo i pisao po pesku. Ništa nije rekao za početak. Šta je pisao po pesku? Tradicionalno mišljenje i stav da je Isus pisao grehe tih ljudi koji su došli sa tom ženom. To su bili fariseji, bili su sveštenici. I onda je ustao i rekao, ko je bez greha neka prvi baci kamen. I znate šta kaže tekst? Od najstarijih počeli su odlaziti do najmlađih. Jedno sam ja razmišljao zašto prvo najstariji, pa onda najmlađi. Pa možda su najstariji, duže su živjeli, pa su više grešili. Pa im je savest proradila. I onda su svi otišli. Isus ustaje i kaže, ženi, ni ja te ne osuđujem, idi i budi dobra devojka. Nemoj više da grešiš. To je bio Isus.
Još na jednom mestu u Svetom pismu Bog je pisao svojim prstom. Znate koje je to mesto? Važno mesto. Kada je pisao zapovesti. Zapovesti su pisane na kamenu. I Bog je pisao svojim prstom. I sad zapazite tu razliku kod Isusa. On grehe tih ljudi piše na prašini, a načela piše na kamenu. A onda mali vetar dune i onda onu prašinu zbriše. E to je bio Isus. Kako mi ljudi radimo, ono što sam se ja susreo na zemlji, mi načela pišemo po prašini, a grehe ljudi pišemo na kamenu. I to ne može da se zbriše. E zato je Isus zadivljujući Mesija, fascinantan. Jednom drugom prilikom izlečio jednog čoveka koji je bio bolestan od gube, zvao se Simon. Guba je bila strašna bolest onog vremena. Mi nedavno smo pronašli tek lek 1982. godine. Svi su se plašili gube, kao danas možda kancera. Isus je izlečio Simona. Simon je bio toliko zahvalan da je odlučio da napravi gozbu u svojoj kući za Isusa, u znak zahvalnosti. Mnogi ljudi su došli na tu gozbu. I u jednom trenutku ulazi jedna žena, grešnica. Vrlo jasno se videlo po njoj. Dolazi, klekla je kod Isusovih nogu i onda je toliko plakala da su suze padale na Isusove noge i onda je ona svojom kosom brisala. A onda Simon razmišlja, skoro da sam poverovao da je on Mesija. Jer da je on stvarno prorok, on bi znao koja je ova žena koja ga dotiče. On nije sigurno prorok. Šta je Isus mogao da uradi? Zamislite da je Isus ustao, što kaže moj kolega, da je uzeo čašu i da je uzeo kašiku, pa je ovako malo lupio, molim pažnju, da vam kažem nešto u životu našeg domaćina. Da vam kažem nešto o njegovim gresima. Jel je mogao to Isus da kaže? Još kako. Isus ne želi njega da sramoti. Nego lično kaže Simonu, Simone, kažem u priču, jednom gospodaru bili su dužni dva dužnika. Jedan 500 dinara, drugi 50. Nisu mogli da vrate. I gospodar je oprostio obojici. Ko će više biti zahvalan? I Simon razmišlja, pa onaj kome je više oprostio. I tada je Simon shvatio. E to je bio Isus. Isus koji je voleo grešnike, Isus koji je bio na strani grešnika. Zato je on fascinantan. On grehe piše po prašini. I vetar dune i nema, Bog oprosti. Ja u čoveku nisam video takvu ljubav i takvu lepotu. Jednom prilikom 10 gubavaca je Isus izlečio. Sreo ih je na putu i kaže oni njemu, Gospode, pomiluj nas, ali izdaleka, da ne bi prešlo. Kaže njima, Isus, idite, pokažite se sveštenicima. I dok su išli ka sveštenicima, oni su se na putu izlečili. A onda jedan od njih, kad je video da je izlečen, odlučio je da se vrati i da zahvali Isusu. A onda Isus kaže, pa čekaj, zar nisu izlečena desetorica? Pa gde je još njih devet? Došao je samo jedan. A onda Isus uzeo gubu pa vratio na onih devet, što nisu došli da se zahvale. Je li tako piše u Bibliji? Ne, Isus se izlečio i njih, bez obzira što nisu došli da se zahvale. A to je lepota karaktera, to je fascinantnost u jednoj ličnosti, to je Bog na zemlji koji se utelovio. I kad idete dalje kroz evanđelja, ne možemo zaobići jedan događaj. A to je posljednja večera Isusa sa učenicima. To je pashalna večera, to je četvrtak uveče. Isus zna da će ga uhapsiti za nekoliko sati, zna da će sutra biti razapet i on je želeo da ima tu posljednju večeru sa učenicima. U ono vreme bio jedan običaj kada je pasha, da uvek sluga opere noge prisutnima. Nije uvek to bilo, samo kada je praznik pasje. Oni sedaju, ali nema sluge. Nema nikoga da opere noge prisutnima. Niko od učenika ne želi da ustane i da opere noge prisutnima. Svako za sebe misli šta? Da je velik. Neko drugi će. A svi oni razmišljaju da će biti, kad se Isus ustoliči, kada umesto Iroda postane car, svi će oni biti ministri. To su njihova razmišljanja i razgovor za posljednjom večerom. I onda ko ustaje? Ustaje Isus i pere noge učenicima. Skinuo je gornju haljinu, opasao se ubrusom i poče prati noge učenicima. Pazite, Bog na zemlji, Bog koji se utelovio, on je morao kleknuti ispred njih da bi oprao noge učenicima. Neverovatno. A znate kome je oprao noge među učenicima? Oprao je i Judi. Za Judu, za kojega zna, njemu ništa nije bilo tajno, zna da je Juda već
u dogovoru sa sveštenicima, zna da će realizovati te večeri, zna da će sutra biti razapet i da je Juda taj. I njemu pere noge. Neverovatno. U jednom trenutku za večerom Isus kaže, jedan od vas će me izdati. Učenici u šoku, ko bi to mogao biti? Niko ne zna. Isus u jednom trenutku kaže Judi, što činiš, čini brže. Znate za taj tekst. Jovan kada piše svoje evanđelje, piše ga najmanje 60 godina nakon tog događaja. I Jovan kaže, mi nismo imali pojma da je to Juda. Mi smo mislili da mu Isus kaže, idi kupi nešto ili daj siromasima. Kaže, nismo sumnjali u njega. A da vas pitam da znate ko će vas izdati, ko će biti protiv vas, zar ne biste to rekli onima ljudima oko vas? I Jovan 60 godina kasnije mi kaže, pojma nismo imali da je to Juda. E, to je bio Isus. To je bio Isus. A zato su ljudi u prošlosti, kada uzmete sve ove događaje, mi bismo mogli celu noć sada ređati šta je sve Isus uradio, ljudi su bili opčinjeni, fascinirani jednim takvim karakterom, jednom takvom ličnošću, kao što je Gospod Isus Hristos. Utelovljenje kaže Bogu, jer Bogu tako omilje svet da je sina svojega jedinorodnoga dao da ni jedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večan. Znate šta to znači? Ni jedan. Da jedan čovek na zemlji poveruje, vredelo je. Ne treba više, samo jedan. Bog je bio spreman i tada doći na ovu zemlju i dati svoj život za nas. Kakva lepota karaktera. Uzmite besedu na gori, najduže Isusova propoved. Ne znam da li ste znali kada je Lev Tolstoj, ajde neki prvi deo njegovog života, vi znate da je on bio grof, po nekim računicama preko 200 hektara zemlje je imao. Veoma bogat. I u jednom trenutku Lev Tolstoj uzima evanđelja i uzima besedu na gori. Neverovatno Isusovo, to je najduža njegova propoved, Matej od 5 do 7. I kada je čitao besedu na gori, toliko se uduševio da je prestao da ide u lov, prestao je da puši, prestao je da pije i ne samo to, počeo je svoje imanje da deli seljacima i siromašnima. Totalno je promenio svoj život. Čitajući besedu na gori Isusove reči. Dostojevski. Ajde, Dostojevski i Tolstoj su možda najveći pisci svih vremena. Dostojevski, vi znate da je u jednom trenutku svoga života, u tom prvom delu, bio buntovnik, borio se protiv cara i u toj revoluciji bio uhapšen. Organizovano je streljanje na trgu, stavljeni su im povezi na oči, vojnici su bili spremni, nanišanili su. Dostojevski je mislio sve je gotovo. Ali to je sve bilo iscenirano. U zadnjem trenutku dolazi konjanik, poslat od cara, da kaže kako su pomilovani i bit će poslati u Sibir. Dostojevski to nikada neće zaboraviti. Kada je čekao voz za Sibir, kada su bili zatvorenici na toj stanici, jedna pobožna ruska starica je došla i jedan novi zavet je stavila u ruke Dostojevskom. I to će biti jedina knjiga koju će on poneti u taj zatvor. On je bio toliko oduševljen čitajući reči Gospoda Isusa Hrista, sva njegova dela kasnije nastaju kao inspiracija na Isusa Hrista i njegov karakter. Ceo svoj život se borio, kao i Tolstoj, da ta socijalna nepravda bude. Borio se protiv rasipništva. Tolstoj je, nažalost, isključen iz crkve onog vremena, jer je govorio i protiv rasipništa, u sveštenstvu, kod cara i tako dalje. Dostojevski je rekao, čuvene reči, lepota će nadvladati svet. Da vas pitam, koja je lepota, na koju lepotu Dostojevski misli? Lepota će nadvladati svet. Da li fizička lepota? Lepota karaktera. Koja je lepota karaktera? Pa ta lepota karaktera koju je upoznao u Gospodu Isusu Hristu. Čitajući evanđelja, čitajući taj fascinantan karakter Gospoda Isusa Hrista. To će nadvladati svet. To ima takvu silu da nadvlada svet, kaže Dostojevski. I za kraj sam ostavio još jedan događaj iz evanđelja. To je samo raspeće Gospoda Isusa Hrista. Evanđelje kaže da Isus išao onim putem, danas se to zove Via Dolorosa, i da je nosio krst i da je padao pod krstom. Isus nije spavao cele noći, bio je dva puta šiba, nije ništa jeo.
ništa čudno što nije imao snage da nosi, to je bilo nekih 50 kilograma, taj patibulum. Pada pod tim krstom. I kaže Evanđelje da je u tom trenutku jedan čovek zvao se Simon iz Kirine, odlučio je da uđe u Jerusalim i vraćao se sa polja. I ulazeći u Jerusalim, sreo je tu kolonu, tu povorku, video je kako Isus pada i bilo mu je žao. Zastao je. I onda vojnici, videvši sažaljenje na njemu, uzeli su taj krst i rekli ti ponesi krst. I sad pazite, Simon iz Kirine, umjesto da ode u Jerusalim, znate gde je otišao? Otišao je na Golgotu. To je sad promjena pravca. Duhovna poruka u tome, kada se čovek susretne sa Gospodom Isusom Hristom, kada se susretne sa ovom lepotom karaktera, kako je ovdje napisano, on menja pravac svog života. Kao Simon iz Kirine. Ako je neko žive u nepravdi, ako je žive u mržnji, ako je žive u grehu, postaje osoba ljubavi, osoba mira, osoba praštanja. Ali samo u susretu sa Gospodom Isusom Hristom, u toj jednoj ličnoj zajednici, jednim ličnim odnosom sa Gospodom Isusom Hristom. Ja sam posebno zahvalan Gospodu što ćemo mi večeras biti svedoci jedne odluke Ane da ima lični susret sa Gospodom Isusom Hristom, da izgradi još jedan prisniji, jedan lepši odnos, lični odnos sa Gospodom Isusom Hristom. Ja se posebno radujem i kao pastor, a siguran sam da se raduje celo nebo i svi anđeli, jer je Ana odlučila da učini zavet sa Bogom krštenjem i to onim biblijskim krštenjem, kao što je Jovan bio kršten u Jordanu gde je bilo mnogo vode, tako će i Ana u bazenu gde ima mnogo vode biti krštena i neka je Bogu hvala na tome. Amin.